I've seen all the feeling and the rays and at this call. Hej, sa vama Milica i ovo je moja make-up rutina, moja svakodnevna šminka ili moja svakodnevna šminka koju bih voljela da imam video i ja se nadam da će vam se svidjeti. Ne znam još kako ću da nazovem, u svakom slučaju ja ću vama da pokažem kako bih ja voljela da se šminkam svakog dana. Da imam vremena, ja bi se ovako našminkala, ali pošto nemam vremena, samo stavim maskare, obrve, BB kremu, highlighter i izađem iz kuće. Inače, ne treba vam puno šminke, ne treba vam puno četkice. Ja imam bukvalno evo 5 četkice i nemam uopšte puno šminke, ali koristim ono što imam. Naprimjer, za bronzer koristim kao senku ili rumenilo sam jednom koristila kao senku, imala sam neku šljokičevu senku koju sam koristila za highlighter. Samo eksperimentišite i bit će vam jako zabavno, kao što i meni. I eto, mi možemo da počnemo. Hoćemo li? Piu! I evo ovako izgleda moje lice bez šminke, ako ste se pitali. Dakle, kao ni svakom tinejdžeru, moja koža nije savršena. Imam par crvenila i bubuljica, ali mislim da je to skroz ok. I sada ću da započnem sa primerom. Nisam sigurna da li treba za njim da započnem, mada ja neću imati neku jaku šminku, tako da mi verovatno ne treba, ali evo ja ću vama da pokažem kako ja imam ovaj Aura Prime primer, ako ste se pitali. Tako da znate čisto i stavila sam na gubelo. Ok, to bi bilo to što se tiče primera. Sada ću da uzmem BB kremu od Garniera u boji Light. Ja kad sam kupovala ovu BB kremu nisam ni gledala nijansu, skroz praktično, nemojte to da radite kod kuće. Inače ja obožavam BB kremu, od skoro sam počela da je koristim. I sada ću kao profesionalni šminker da ovo sve razmažem rukama. Jer zašto bi koristili četkice, to je totalno out. Inače da, ja ne znam, nekako nemam vremena uopšte da koristim četkicu. Sada ću da stavim ovaj korektor od Aure. Znam da je ovo presvetlo za moju kožu, ali zanemarit ćemo to. Inače, ako me pratite negdje od početka mog snimanja, znate da je ovo bila u jednom od mojih favorita. Ja ne znam koji su to favoriti bili, koliko je prošlo, godinu, dvije, ne znam više ni koliko snimam. Sjajan sam youtuber, pretplatite se na moj kanal. Inače, što se tiče mog šminkanja, meni se sve na kraju svede sa šminkanjem prstima, tako da i blendanjem prstima, ne šminkanjem. Okay. Sada ćemo... ne znam šta sad treba da radim. Sada ću da uradim obrve, nebitno. Uzet ću ovu Aurinu olovku za obrve u broju 03. Vidite, pa trljak mali. A da, treba prvo da očešem obrve. Logično. Inače, što se tiče ovog crtanja obrva, ja iscrtam gornju i donju liniju obrva, ali nemojte nikada da crtate ovdje liniju, ja sam to radila ranije. Što mi je obrva počinjala od pola oka, iz nekog razloga, jer nisam crtala ostatak i obrve su mi bile jako tamne. Molim vas, nemojte to da radite. Znači, učite na mojim greškama. I još tog dana, kada sam prvi put iscrtala obrve, imala sam... Žao mi je bio za glasom od njega. Imala sam baletsku predstavu, a imala sam i rođendan, tako da... I to moj rođendan. Tako da su me svi vidjeli sa mojim novim obrvama. Sada ću da koristim ovu senku za obrve od Sheely, nemam pojma. Uglavnom, ja volim ove senke koje sam izvrnula. Da, ne znam koja je ova boja. Ne piše. Ne, 002. Vidite? To je boja. Vidite? Vidite boje? Vidite? Kako sam profesionalna. Inače, sad ovdje uzimam ovu random neku četkicu koju ne znam ni odakle mi, ima neke random dlačice ovdje.
pretplatite se na moj kanal. Uglavnom, uzet ću ovu tamniju boju i onda ću sa njom da popunim ovaj drugi deo obrve. Ok, i sada ću to da obrišemo ruku i uzet ću ovu svetliju nijansu što ima ovde i to ću da stavim na početak obrve kako bi napravila neki kao ombre, da kažemo. Iako mi ova desna nije baš omiljena obrva. To ćemo da zanemarimo. Više volim... I koja je baš omiljena obrva, ljudi? Molim vas mi recite, meni je omiljena leva obrva. I nemojte da se trudite da vam obrve budu iste, jer onda ćete da propastite svoju facu. I nikad neće moći da budu iste. Kao što vidite, ova leva obrva je mnogo lepša. Zar ne? Znam da radim ovako sa random nekim redosledom, jer ne znam zašto. Uglavnom, ja ću sada da uzmem bronzer. Tada! Ovo je Essie ili She bronzer. Da. I koji ima udubljeno ovdje. Da, koristim ovu četkicu za... Evo, pišu za rumenilo, da, ali ja to koristim za bronzer. Nadam se da se ne čuje u pozadini puštanje vode i zatvaranje vrata. I sada ću da pređem na oči. Dakle, počet ću sa bazom i ja ću sve senke koje budem koristila. Koristit ću iz ove Lumsove palete senki, ok. Mislim da su ove boje savršene i kupila sam danas, tako da ću da tek ispravam. Dakle, nije ovo nešto što koristim svakog dana, ali pravit ćemo se da ovo koristim svakog dana. Dakle, sad, ne znam šta da uzmem, možda bi ne bi bilo loše da polomim ovo odmah prvog dana. I uzet ću ovu najsvetliju nijansu, ne znam koja je, ne pišu nijanse, ali ovo najsvetlije, mislim da niste daltonisti. Svi? Ok, izvinjavam se daltonisti. I stavit ću preko cijelog kapka. Inače, ovu četkicu sam i sinoć koristila kad sam išla na rođendan i to sam stavljala šljokice sa njom, tako da... Ok, uzet ću ovu narančastu... Uzet ću narančastu senku i onda ću to da stavim u ugao svojih očiju. I evo, kad sam završila i levo i desno oko, uzet ću ovu brown senku, malo sam ove narančaste raznala po celu paleti. Dakle, uzet ću ovu brown boju u sredini, vidite tu. Koristit ću istu četkicu i onda ću da stavim baš u ugao oka. I morat ću ovako da uzmem ovdje blizu kako bi nanela tamo gdje želim. I to ćemo isto i na levo. I onda ću ovako samo random da razmažem po oku kako se ne bi vidjela oštra linija. Malo ću ovdje ispod da stavim i to je to. Uglavnom, to je to, ja mislim, što se tiče senke. Dakle, sasvim jednostavno, stavila sam samo narančastu i brown senku, ništa spektakularno. Ja koristim ovaj Essenceov crni kreon. Nisam zadovoljna sa njim, ali eto, posjedujem ga, tako da moram da ga iskoristim do kraja. To je logika sa kojom ja živim. Dakle, vidjet ćete šta ću da uradim. Za sad ću samo da uokvirim oči. I što je najbolje kod ovog crtanja što ja trenutno radim, ne mora da bude savršeno, vidjet ćete zašto. Poslije će magija da se desi. Uzet ću četkicu koja je ovako, ovo je neka aurina četkica, nema broj, ok. Dakle, ovo kao uska ljosnata četkica i razmazat ću ovaj kreon i onda ćete da vidite, znate kako, bože, sva sam u eyelineru. I onda ću da razmažem i onda će da bude onako kao neki smoky eye. Vidjet ćete, mnogo će dobro da izgleda. Sad sam primetila da je ovaj kreon pun šljokica od sinoć i nisam baš zadovoljna sa tim, ali okej. Šta da se radi? Ovo baš kreon da operem. I malo ću ovo što mi je ostalo sa četkice. O bože, koliko imam mrvica od ovog eyelinera. Zato ga ne volim, mnogo se mrvi.
Uglavnom, ovo što mi je ostalo na četkici, to ću da stavim ispod oka. Kao što vidite, uradila sam i na levom oku. Dakle, ovo je bilo jako jednostavno, izgleda baš lepo i kao da sam se potrudila. U stvari mi je trebalo 5 minuta. Da, koristit ću sad ovaj highlighter od Catrice. Ne znam, obrisale su se slova sa ovoga, neki high glow nešto. I prelepili su nalepnicu preko broja, tako da, eto. Uzet ću ovu četkicu koju sam ranije koristila, ali sada ću da stavim ugao oka. Iznenađenje. Ok, valjda isto. I stavit ću malo i ispod obrove. Stavit ću highlighter, ovaj koji sam malo prekoristila na očima. I uzet ću moju divnu četkicu za highlighter. Ljudi, ja stvarno ne znam šta se njoj desilo, ali ona je toliko propatila, tako da molim vas oprostite, pokušala sam da je odstranim ovu crninu. U svakom slučaju stavit ću malo i nije toliko jak, mada može da bude jak ako ga dosta stavite. I stavit ću sada sa mojim prstima, stavit ću na nos, da bi bio, ne znam, valjda prčmasti ili nam pojma nije, kako se to već kaže. Postoji reč prčmast? Nos, da? Ili ne? Ne postoji? Ima da sam izmislila reč. I da. Ja mislim da sam gotova sa highlighterom. Šta stavim, mama? Ne znam niti. Nešto mi se stavlja ovaj, uglavnom. Mogla sam i sa ovim ostalim ako bi išla negde malo normalnije, ali evo stavit ću ovaj jer je ovo video za YouTube i ne idem nigde. Uglavnom, ja prvo volim da stavim labelo, pa onda tek da stavim ovaj tečni karmin. Miris. I sad vi meni recite da ja treba da budem beauty guru. Ono, to ćemo da zaboravimo da se desilo, je li tako? Ups, ok, upropastila sam još više. Nastavljamo. Evo, ovo bi trebalo da je to. Joj, da, maskaru sam zaboravila, kako sam mogla. Evo, da, inače koristim ovu od Maybelline-a. Ovo je isto bilo u favoritima mojim pre godinu ili dve. I da, i dalje koristim. Naravno, kupila sam novu bočicu. Jeste da nije toliko jaka kao većina maskara, ali mi je to savršeno za školu jer nekako ne volim da imam previše maskare za školu. Faca mi je jako zanimljiva. Da li je ovo moguće ili smo mi gotovi? Čini mi se da je to. I sada ću da ispoziram sa mojim make-up lookom, da možete da vidite kako sam se našminkala. Ali da, eto da je to. In your eyes, I have seen all the feeling and the rays, and Ja se nadam da vam se svidio moj make-up look. Ako jeste, onda lajkujte ovaj video i u komentarima napišite šta želite da vidite sljedeće nedelje. Pretplatite se na moj kanal kako bi vam stizalo obaveštenje kad god postavim novi video ili ipak ne, jer sada postoji zvonce. Dakle, kliknite zvonce pored dugmenceta za pretplatite se i onda ćete sigurno dobiti obaveštenje kad god postavim moj novi video. Možete da me zapratite na Instagramu i tamo ćete vidjeti kako se ja šminkam i moje outfite, kako klopijem sa šminkom, što se često ne dešava. Ali možete da me zapratite i zovem se Suka.Milica i što još treba vam kažem? A mi se vidimo za 2 nedelje. Bye! Također u komentarima napišite da li želite da nastavim šta mi je sa jezikom? Evo. Samo eksperimentišujte. Šta je meni ovo u kosi?
Si krenula? Si krenula? Mom, šta mi bi sa glasom? Napišite mi dakle, ako ću, inače, smell. Krenula sam na engleskom.